Kada bi neko od vas upisao matematički fakultet, znači on bi imao predmete koji su sa katedre za algebru, pa bi onda imao predmete koji su sa katedre za analizu, pa bi imao predmete koji su sa katedre za geometriju, pa bi imao predmete koji su sa katedre za verotonči statistiku, pa bi imao predmete koji su sa katedre za diferencijalne jednačine, pa bi imao predmete koji su sa katedre za numeričku matematiku. Numerička matematika kao grana matematike nije bila nešto naročito zanimljiva pre pojave računara. Onako nisu se ljudi time nešto preterano bavili, a teoriju brojeva su gurali nekakvu algebru. Kad zaokrugljuju brojeve kolike greške prave, to su nekako gurali u algebru, iako je zaista stvar numeričke matematike. Od 1950. godina, kada u hemijske laboratorije u Americi, u civilstvu, primjena u civilstvu, znači zahtevaju ogromne proračune, tad se već prave raznorazni algoritmi za dostupne računare. Jer vidite, krajem 50. godina, Vi imate drugu generaciju računara koju je moguće da koriste korporacije. Korporacije imaju dovoljno novca da ih kupe. Druga generacija računara koristila se i u civilstvu. Koristila se u korporacijama i ono što je jako bitno, čak su i na univerzitetima koristili drugu generaciju računara. U 1955. pa sledećih nekih 10-15 godina. Nije nagla tranzicija bila, zato se ta godina uzima otprilike. I sad u sklopu pravljenja algoritama javljala se numerička matematika. Naprimjer, imamo problem za neko izračunavanje. Što se tiče broja pi, niko ne zna koliki je to broj, nikomu ne zna tačnu vrednost, jer je broj pi transcendentan broj koji ima beskonačno decimalni zapis koji nije periodičan. Neće se ni u jednom momentu ponavljati. Zato niko ne zna koliki je broj pi, jer ne zna beskonačno decimalnih cifara na pamet. I onda mi u nekom svakodnevnom proračunu, recimo u osnovnoj školi, mi zaokrugljujemo broj pi na dve decimale u osnovnoj i srednjoj školi 3,14. Ako radite kupu i valjak i date su dimenzije u obliku razlomka, onda ćemo broj pi da aproksimiramo sa 22 sedmine, jer nam je lepše da nam sve ostane i dalje u razlomcima. Znači, da ćemo sa 3,14 ili 22 sedmine, zavisi od konkretnog zadatka u osnovnoj i srednjoj školi. Na fakultetima često se broj pi zaokrugljuje na 4 decimale, 3,1415, i onda se radi sa malo većom preciznošću. Sad, problem numeričke matematike jeste taj da nam odgovori. Ako sam ja broj pi zaokruglio na dve decimale, koliko sam napravio grešku? Grešku sam definitivno napravio jer sam jedan broj zamenio sa drugim brojem, međutim u toj zameni ja sam napravio grešku. Ne može niko da kaže kolika je greška, zato što niko ne zna koliko je to broj, pa ne može da izračuna razliku 3,14 minus broj pi, kolika je razlika. Niko to ne može da izračuna. Međutim, ono što numerička matematika može da izračuna, ima vrlo efikasne metode, da je greška manja od 0,1. Ako ja broj pi zaokruglim na 3,14, meni će numerička matematika da kaže da grešku koju sam napravio pri tom zaokrugljivanju, ona je manja ili jednaka od 0,01. Dakle, ona koristi ove relacije poretka manje je, manje jednako ili manje. Znači, greška je manja od 0,01. Koristi te relacije poretka manje jednako. Ja sam odbacio treću decimalu i sve nadalje, a grešku sam, da bi se obezbedio, stavio, svalio na drugu decimalu. Pazite, ja sam odbacio 0,0015 pa nadalje i kažem da je greška manja od 0,01. Zaokruglio na 3,14. Ovde od treće decimale ne pišem brojeve. Znači, ne pišem 1, 5 pa nadalje. Zakrugljujem ga na dve decimale i kažem da je greška na drugoj decimali manja od 0,01. Da, jasno je. A pazi na... Da, jasno je. Samo možda... Za 0,0015 pa nadalje. I kažem da je greška manja od 0,01. Jer ovo koliko toliko ok. Mislim, ideja je definitivno u redu moja. Znači, da odbacim beskonačno decimalni zapis, ali vidi ovako, da bi se svi složili sa mnom, može ovako. Umesto broja pi, koji je 3,1415 i tako dalje, ja ću da ga zaokruglim na 3,14. Odbacio sam 0,00 i sad odbacujem 1,5 i tako dalje. I kažem, greška je manja od 0,1. Jer se sad slažemo svi.
Pa i onako je bilo tačno, da, da, slažemo se. Ali vidi, sad sam tek stavio da je greška mnogo veća i sad svi moraju da se slože. Čak i ko voli moja predavanja i ko ne voli moja predavanja, sad se sigurno slažu. Jer ovo okej. Okay. Jeste. Dobro, evo ovako. Što se tiče numeričke matematike, grubo gledano, ona se deli na dva dela. Na teoriju brojeva, recimo ta teorija brojeva, ona će reći koliko sam grešku napravio ako broj pi zaokruglim na dve decimale. Ali pazite sad ovo, u računanju zapremine kupe ja ću imati računanja. Jedan red, drugi red, treći red, četvrti red računanja, peti red računanja, svugde koristim broj pi i svugde koristim grešku. Greška mi se u toku dugačkog računa akumulira. I sad je zadatak numeričke matematike da mi kaže kolika je ta greška koja se akumulirala kroz rad. Ako Tomić treba da izračuna obim kruga i samo jednom koristi zaokrugljen broj pi, nikakav problem, to ćemo se svi složiti kolika je greška. Ali ako on mora da računa zapreminu, ali zapreminu, zadatak, recimo sad da ne razmišljam kako može da bude zadatak, gde ću ja taj broj pi da kvadriram, da oduzimam, da množim, da delim, da korenujem, u svakom tom računanju meni će greška da se akumulira. Jer u svakom redu računanja pravim grešku i onda ću kroz neki duži vremenski period gde radim to računanje imati mnogo veću grešku nego kad radim obim kruga. Znači, što više radim sa greškom, meni se greška akumulira i tu je zadatak teorije brojeva da se bavi sa tim greškama, sa tom akumulacijom greške kroz neki dugačak račun. Ako imate for petlju od 1 do 100 gde se broj pi množi sam sa sobom, evo recimo, sad mi pao na pamet zadatak. Imamo for petlju gde broj pi podižemo na sedmi stepen. Broj pi množim ga sam sa sobom 7 puta. Ako ga zaokruglim na dve decimale, na 3,14 i greška mi je 0,01, u ovom stepenovanju, da li će mi, postaje se pitanje, da li će mi greška, kada pi pomnožim sad sa sobom 7 puta, da li će mi greška i dalje ostati na drugoj decimali ili će greška da se pomeri na prvu decimalu ili, ne daj Bože, na ceo deo tog broja? Odgovor je sledeći. Kroz ovo računanje, broj pi koji množim sam sa sobom, ja ću napraviti grešku u tom računanju, meni će greška da se akumulira. Znači, što više broj pi bude množio sam sa sobom, sve više i više radim sa greškom i na kraju će da mi greška u krajnjem računu bude mnogo veća nego na početku kad sam zaokruglio taj pi. I tu se bavi numerička matematika koja se deli na dva, grubo gledano na dva dela, teorija brojeva i numerička analiza. E sad, numerička analiza, grubo gledano, po meni, znači ona ima četiri oblasti. Interpolacija i aproksimacija, to bi stalo u jednu oblast. Numerička diferencijacija, to je druga oblast. Numerička integracija, to je treća oblast. I iteracija, to je četvrta oblast. Ove ovde oblasti, po meni, nisu toliko bitne i krucijalne kao ove prethodne oblasti. Kad sam objasnio otprilike kako numerička matematika izgleda, otprilike šta je ideja tu rešavanja, sad idemo na aproksimacije i na interpolaciju. Da vidimo šta je to aproksimacija i interpolacija. I sad ja sam ovde napisao neku definiciju, malo opušteniju, šta je to definicija aproksimacije. Zamena funkcije drugom koja je bliska ima neke poželjne osobine. Naprimer, ako je meni preciznost rezultata zadovoljavajući na dve decimale, kao što vi uspeh u školi radite sa dve decimale, vam pameti bi bilo, jel on vama daje odličan, vrlo dobar, to je ono što žele da čuju vaše komšije. Vam pameti bi bilo da se uspeh računa na 12 decimala i da se to upisuje u đačkoj knjižici. Vama zbog jednostavnosti računa i bržeg pisanja tih knjižica zaokrugljujemo uspeh na dve decimale. Mada bez problema možemo da radimo i sa 12 decimala. Ali u praksi tolika preciznost nam nije potrebna, dovoljno su dve decimale i da pravite rang upisa na fakultet, ko će šta da upiše na osnovu uspeha, ali zato imate brži račun. Ta ideja se primenjuje i kod aproksimacije. Neka grozna funkcija, na primjer, logaritam od x za osnovu 17, podeljeno kroz kotangens od x i sve to na sedmi stepen, recimo ta funkcija je jako teška za rad. Ta funkcija, sad ako bi trebali da izračunamo vrednosti za tačke x jednako 17, 18, 19, 20 ili tako nešto, Boga mi ćemo tu dosta da se namučimo. Ako nama ne treba preterano velika preciznost, već nam je dovoljna na dve decimale kao u đačkoj knjižici, nama pomaže numerička matematika, odnosno numerička analiza.
da mi tu groznu funkciju zamenimo sa nekom bliskom funkcijom koja ima mnogo poželjnije osobine, a kada bi zamenio sa nekom bliskom koja ima poželjne osobine, idealno bi bilo sa polinomom, onda nemam nikakvih tih problema. Polinom je definisan na celom svom domenu, lako radim sa njim, izvodi integrale, nikakav problem nemam tu sa polinomima, lako se sa polinomima radi na papiru, jednostavno se implementiraju u programske jezike u računar. Ideja je sledeća, da ja funkcije koje su dosta teške za rad, koje su nezgodne, zamenim sa polinomima, koji će u izvesnom smislu biti dosta bliske. Znači, motiv mi je da to što zamenim bude manje komplikovano i da nemam problema sa domenom. A inače, reč aproksimacija izvedena je iz latinske reči, što znači bliska ili do te funkcije. Da li je u redu ideja šta je to aproksimacija? Zamena jedne funkcije koja je teška za rad sa drugom funkcijom koja je bliska. Da, da, jasno. Dobro. Da. Jasno, jasno, jasno. Fino. Da vidimo interpolacija. Interpolacija je teža od aproksimacije. Znači, neformalno rečeno, interpolacija to je aproksimacija sa dodatnim uslovima. Ti dodatni uslovi zovu se čvorovi. Znači, aproksimacija da je zameni, a interpolacija zameni, plus nek prođe kroz određene tačke koje ćemo da zovemo čvorovi. E sada, sa čime je najbolje da aproksimiramo? Pa najbolje da aproksimiramo sa polinomom. I sad dolazim do pitanja zašto mi volimo polinome. Polinomi imaju ogromne prednosti. Polinomi su definisani na celom svom domenu. Kakav god je polinom, definisan je na celom svom domenu. Lako računamo vrednosti u nekoj tački. Recimo, ako imamo neku funkciju logaritam od x za osnovu 17, podeli to sa kotanges, sa sinusom, sa kosinom na sedmi stepen i da ti dam kalkulator, teško da ćete vi to da izračunate vrednost funkcije u nekoj tački. Međutim, dobijete kalkulator i da izračunaš vrednost polinoma u nekoj tački. Nikakav problem, lako računamo vrednost u nekoj tački polinoma. Druga stvar koju ćete učiti u četvrtoj godini, to su izvodi. Izvodi nam mnogo toga govore. Govore nam o ekstremnim vrednostima. Gde je funkcija monotono rastuća, gde je monotono opadajuća. Znači, to nam govori prvi izvod. Drugi izvod nam govori gde su prevojne tačke, gde je funkcija konkavna, gde je funkcija konveksna. Neformalno rečeno, gde se smeje, a gde plače. To nam govore izvodi. Vidite, izvod polinoma je najjednostavniji. Ne možete naći ništa jednostavnije od polinoma, a da možete da uradite izvod. Druga stvar, integrali. Vidite ovo, postoje funkcije gde vi ne možete da izračunate integral. Nesvojstven integral. Naprimjer, integral od e na minus x na kvadrat. Ne postoji čovjek koji može da nađe primitivnu funkciju od e na minus x na kvadrat. Znači, to ne može da se izračuna. Dok recimo integral polinoma je izuzetno jednostavan, izuzetno šablonski. I nijedan đak nije nikad pisao puškicu za integrale polinoma, zato što je to toliko jednostavno da može da se nauči ako dva puta pogledate na papir. Još jedna stvar zašto volimo polinome, jeste nule polinoma kada tražimo. Ja kakav takav imam neki način s kojim ću da pokušam da nađem nulu. Probaću nekako da rastavim polinom. Peti stepen gledat ću da ga nekako spustim na četvrti puta linearan deo. Gledat ću... A zar ne može preko kvadratne jednačine? Valjda a puta x minus x1 puta x minus x2 je i to sve i nule. Mislim, a to da, samo... kvadratno. Evo neke polinom trećeg stepena. Čak i za polinom trećeg stepena postoji formula za rešavanje gde se opšti oblik polinoma prebacuje na x na kvadrat plus bx plus c gde se izbacuje ovaj kvadratni deo. Znači za linearne na pamet rešavamo. Kvadratne imamo formulu, za kubne imamo formulu. Peti već nemamo formulu. Čak je Neil Abel dokazao da ne postoji formula za rešavanje polinoma petog stepena. Ne postoji ta formula za opšti polinom da se izjednači sa nulom i nađu koreni. Znači, ali imam neki način da snađem, da ga rastavim na činioce. Gledam malo bezuov stav, gledam da li mogu da ga podelim sa nekim linearnim delom bez ostatka. Imam neku ideju kako da radim. Još jedna bitna stavka, lako ih konstruišemo na papiru, lako radimo sa polinomima na papiru, sabiramo, oduzimamo, množimo, delimo, konstruišemo ih, na papiru jednostavno radimo. Čak i na programabilnim kalkulatorima. I da kalkulator koji nije preterano skup, može da računa vrednosti tog polinoma, može čak da traži integral polinoma izvod tog polinoma, da ga izjednačava sa nulom. Ma može sve da radi taj kalkulator. Da. A nije preterano skup.
Znači, i lako 2000. Se unosi. I lako se unosi. Lako se unosi polinom u taj kalkulator. E sad, kada bi ja Petru Iliću dao taj kalkulator, pa mu dam tanges, kotanges, ln, x, logaritam i sve to diže na 7. i 8. stepen, Boga mi će ga glava zaboleti kad vidi kojim prioritetom i kojim redosledom treba to da unosi. Tako da, mi gledamo, ako je moguće, da aproksimiramo sa polinomom. To nam je najbolje. E sad, što se tiče interpolacije, grubo gledano, interpolacija je spajanje tačaka. Imamo neke dve vrednosti, treba da spojimo. Iz euklidske geometrije, aksiome rasporeda, dam dve različite tačke, postoji jedna i tačno jedna prava koja može da ih poveže. Dam tri tačke, naći ćete kvadrat i polinom, imate koeficijente a, b i c, naći ćete sistem jednačina, naći ćete mi koeficijente i naći ćete kvadrat, polinom drugog stepena, odnosno kvadratnu funkciju koja prolazi kroz tri date tačke. Bez ikakvih problema to ćete uraditi. Ideja je, šta ako imam 7 tačaka ili više ili 10, treba da se nađe polinom koji prolazi, čiji grafik prolazi kroz te tačke. I sad dolazimo do lekcije interpolacionih polinoma. Neformalno rečeno, interpolacija je zahtevnija od aproksimacije. Aproksimacija kaže zameni ga približno. To kaže aproksimacija, zameni ga približno. Aproksimacija kaže zameni ga plus mora da prođe kroz date tačke. Te date tačke kroz koje mora da prođe zovu se čvorovi. I sad stižemo do interpolacijnih polinoma. Ako neko od vas bude upisao matematički fakultet, sve polinome koje sam sinoć otkucao, učit će ih, radit će sa njima i radit će grešku tih polinoma. One ko ne bude upisao matematički fakultet, već bude recimo upisao nešto, recimo web design, da konstruiš internet stranice, učit će samo Lagrange interpolacioni polinom, jer je on u nekom smislu najbitniji. Znači, Lagrange interpolacioni polinom, njega ću da spominjem na predavanjima. Ove ostale samo ću sada iščitam, da čujete da postoje. Da znate da ste čuli ovdje da postoje kad radimo interpolaciju. Newton interpolacioni polinom sa podeljenim razlikama i sa konačnim razlikama. Prvo se pravi nekakva tabela iz kojeg se jure koeficijenti polinoma, pa se onda sastavlja polinom. Pa onda je ovaj sa konačnim razlikama, imamo prvi Newton i drugi Newton. Pa onda imamo Gaussov interpolacioni polinom prvog i drugog reda. Stirlingov i Besselov interpolacioni polinom i Hermiteov polinom. Znači ovo samo sam iščito nazive da čujete. E sad, imam dve tačke. Tu mogu da provučem pravu, dakle linearnu funkciju, dakle polinom prvog stepena. Dve tačke, polinom prvog stepena. Ako imam tri tačke, u pitanju mi je kvadratna funkcija koja prolazi kroz tri tačke, to je polinom drugog stepena. Ako imam n plus jednu tačku, polinom koji će mi proći kroz n plus jednu tačku je stepena n. Otprilike indukcijom možemo da naslutimo da je to tako. Za dve tačke to je polinom prvog stepena, linearna funkcija. Za tri tačke to je polinom drugog stepena. Za n plus jednu tačku kroz koju mora da prođe, za n plus jednu tačku to je polinom n-tog stepena. Generalno gledano, ako ja groznu funkciju menjam sa polinomom, što je veći stepen polinoma, veća mi je tačnost. Polinom trećeg stepena ili više ima nešto što se zove prevojne tačke. Ja sam ovo u Paintu nacrtao jer mi je bitno da vidim samo da li ova linija prolazi kroz crvene tačke ili ne. Ovdje vidimo razliku između aproksimacije i interpolacije. Aproksimacija kaže da treba da zameni. Da li će ona proći kroz čvorove ili ne, to vam aproksimacija ne govori. Možda hoće, možda neće. Kroz ovaj čvor sigurno neće proći, kroz ovaj čvor će proći, kroz ostale čvorove neće proći. Međutim, interpolacija, ona mora proći kroz ove čvorove. Interpolacija prolazi kroz čvorove, kroz svaki taj čvor mora proći, inače nije interpolacija. Ja kada dobijem ove čvorove, ove tačke, recimo ovih pet tačaka, dobijem polinom četvrtog stepena, što znači da ima dve prevojne tačke, polinom četvrtog stepena, ja mogu da vršim sada, da tražim vrednosti između prve i druge tačke. Da tražim vrednosti, kolika bi bila vrednost te funkcije koju sam zamenio. I sada prvi ovaj interpolacioni polinom koji se radi jeste Lagrangev interpolacioni polinom. Jako je lepa priča kako se dolazi do ovog polinoma, kako mu se računaju koeficijenti, kako se on sklapa,
I kako se dolazi do ove formule, jako je lepa priča, međutim ta priča zahteva dosta vremena. A inače, jako lepa priča, mogli biste vi to bez problema da, ne da skapirate, vi biste skapirali, nego da uživate u toj priči. Znači, ja ću sad samo bum, tras, izvolite, ovo vam je Lagrangev interpolacioni polinom. I sa ovim s tim što ću ga samo prikazati, jer ipak priča je toliko zanimljiva da treba obratiti pažnju na druge stvari. Znači, ovako izgleda Lagrangev interpolacioni polinom. I ako tražim polinom prvog stepena, on kad se razvije, izgleda će ovako, kad se malo prepakuje. Polinom drugog stepena izgleda ovako. Dakle, vidimo da polinom prvog stepena ima dve tačke x, sad samo da vidim, x1, x0, y0, x1, y1. Polinom drugog reda, ovde se vidi x0, y0, x1, y1, x2, y2. Znači, ovde se vidi da mi ovo polinom drugog stepena, a imam tri tačke. I sada neki primjer. Funkcija je data tabelarno. Dakle, ja funkciju mogu da dam eksplicitno, implicitno, parametarski, mogu zadati tablično, tabelarno. Naprimjer, temperatura po danima u mesecu, ona se zadaje tabelarno. Dakle, te temperature kroz godišnje doba na Wikipediji, kad su države u pitanju geografske odlike, znači one se zadaju tabelarno, su zadate te funkcije. I sad ovde imamo tri tačke. Znači, on je indeksirao od 0 do 2, 0, 1 i 2. Prva tačka ima koordinate 0, 1, druga ima 0,5, 0,8 i treća ima 1, 0,5. I sad treba naći polinom koji prolazi kroz ove tri tačke. Po nekoj teoriji koju sam sada pokušao da prezentujem, po nekoj teoriji koju sam prezentovao, to je polinom drugog stepena. Kada se formula Lagrangevog polinoma uzme, znači ovde formula, se ona razvije, znači kad se formula Lagrangevog polinoma razvije i kada se ubace ove koordinate tačaka, dobija se ovakav polinom, sa sređivanjem koeficijenata dobija se ovakav polinom. Znači polinom drugog stepena koji prolazi kroz tri zadate tačke, izračunati ovde.